Tačno u 12.25 časova 12. marta 2003. godine ubijen je Zoran Đinđić, tadašnji premijer Srbije. Ubijen je s leđa kada je izašao iz službenog automobila marke BMW i krenuo ka ulazu zgrade vlade. Pogođen je iz snajpera, a uprkos hitnom odlasku u urgentni centar i pokušajima lekara da ga reanimiraju, Zoran Đinđić je tragično izgubio život u 50. godini. U državi je odmah proglašeno vanredno stanje i pokrenuta je policijska akcija Sablja u kojoj je uhapšeno ili pozvano na informativni razgovor 11.000 ljudi, a 44 osobe su označene kao članovi zemunskog klana koji su učestvovali u ubistvu. Njihovo ispitivanje je trajalo gotovo danonoćno, a 27. marta ubijeni su Dušan Spasojević zvani Šiptar i Mile Luković, kum, vođe od zloglašenog klana i nalogodavci ubistva. Sud je kasnije utvrdio da su plan za ubistvo osmislili Milorad Ulemek Legija, tadašnji komandant jedinice za specijalne operacije, i Dušan Spasojević, a da je iz snajpera pucao Zvezdan Jovanović, bivši pripadnik JSO. I 20 godina posle ubistva ovaj tragičan događaj prate razne kontroverzne. Učesnici su osuđeni na najteže kazne zatvora, a politička pozadina nikada nije dokazana. Nikada neće biti jasno i da li je moglo da se spreči ubistvo, niti zašto bezbednosne službe nisu preuzele maksimalnu zaštitu nakon više nego očiglednih upozorenja. O tome govore večeras moji gosti. U ovom trenutku u studiju su sa mnom gospodin Aleksandar Milosavljević, advokat i zamenik okružnog tužioca u vreme Sablje koji je saslušavao Zvezdana Jovanovića. Poštovanje, dobroveče gospodine Milosavljeviću, hvala vam na vremenu za emisiju. Dobroveče, hvala vam na pozivu. I Mladen Radulović, urednik portala Kurir.rs. Mladene, hvala i tebi što si odvojio vreme za usilje. Hvala na pozivu. Gospodine Milosavljeviću, nadam se da nećete zameriti da krenemo sada od ovog dela sa Mladenom koji se tiče novinarskog. Šta je bilo tog 12. marta 2003. godine kada si ti, Mladene, u tom trenutku radio u Glasu javnosti kao novinar? Kako je izgledao trenutak kada ste vi kao novinari čuli da je u tom trenutku ranjen premijer Zoran Đinđić? Nije se znalo da li je živ ili ne. U to vreme to je bio jedan lep prolećni dan i mene, nažalost, sada pokojni urednik Dragan Vlahović, jedan od najvećih novinara svih vremena u Srbiji, mišljenja sam da je najveći, u tom momentu me poslao jedan zadatak. Ja sam razgovarao sa ljudima u jednoj fabrici u Ruzovcovoj ulici, klasična priča, tajkun je hteo da privatizuje preduzeće, ljudi su se bunili i u jednom momentu, ja sedim sad možda 50-100 ljudi, stiže informacija da je premijer Đinđić ranjen. Ja sam prvo pitao gde je ranjen i oni su rekli u stomak i prvo sam pomislio nije strašno, izvući će se, bit će sve u redu i brzo sam se vratio u redakciju i mi smo sada tada u tom momentu sedeli tu. Još je zvanična informacija bila da je premijer ranjen, da je u toku intervencija u urgentnom centru. Međutim, u to vreme mi gledamo CNN, Sky News, strane televizije koje izveštavaju da je, ide Kajron, Serbian PM, dies, koje umre posle atentata, pucnjave u Beogradu i jasno je bilo da je premijer već tad preminuo i naravno posle nekih sat vremena je održana konferencija za štampu u vladi Srbije da je Nebojša Čović saopštio najcrnije vesti i kasnije od istoga dana je Nataša Mićić proglasila vanredno stanje u državi i ubrzo je počela akcija Sablja. Gospodine Milosavljeviću, kako se vi sećate, pa baš tog dana, 12. marta, a zatim ćemo i detaljno one dane, naročito trenutak kada ste ispitivali Zvezdana Jovanovića, ali pre samog ispitivanja gde ću imati puno pitanja i potpitanja, nekako da se osvrnemo na taj 12. marta. Ja sam ga zapamtio kao jedan vrlo prijatan prolećni dan, čak i temperatura bila za šetnju lako obuče. Kao da? Ja sam bio na svom radnom mestu i u to vreme okružno tužilaštvo u Beogradskoj je svakoga dana imalo zamenika koji je bio u obavezi da se javlja na telefon kad ga policija pozove, da bi koordinirao postupke policije u okviru nekakvih istraga koje su u toku ili eventualno u okviru ako se desi nešto što iziskuje istragu. Negde oko 12:30 okružni tužilac tadašnji me je pozvao i rekao je da se pripremim i da odmah idem u gradski sud, da tamo budem u trećem odeljenju, obzirom na činjenicu da se desilo upravo ovo što je vaš kolega rekao, da je ubijen premijer. Malo pre
kolega kaže da je bilo, vest je bila da on nije preminuo. Međutim, kasnije, tokom istrage, obzirom na obdukcioni nalaz, veliko je pitanje da li je živo i sekund posle toga što ga je metak pogodio, obzirom da je ušao tako da je povredio tri vitalna organa. Eto, to je to čega se ja sećam tog dana. Dobro. Kada se proglasilo vanredno stanje, kako su mediji dobijali informacije i kakav je dalje tok nastupio što se tiče vesti? Vi sami niste mogli da istražujete. Da li ste išli na teren ili je to bilo sasvim drugačije s obzirom na to da je bilo u zemlji vanredno stanje? Pa, najčešće su hapšenja rađena van domašnje, prisustva javnosti, a kasnije je policija svakodnevno, kažemo, slala saopštenja i naravno prigodne snimke upada na specijalaca u razne prostorije. Vrlo brzo su praktično stotine ljudi hapšeno širom Beograda i Srbije. Većina je njih je dobrovoljno dolazila na razgovor. Oni su tada tu zadržavani. Neko na 48 sati, neko je ostao u pritvoru do mjesec dana i praktično mnogo njih je bilo do dva mjeseca u pritvoru. Naravno, reč je o vanrednom stanju, situaciji kada je ugrožena država. Tada se pristupa svim merama kako bi se država sačuvala, prekida se svaki mogući prodor, znači informacije koje mogu da izazovu dalju štetu za državu, i to je po meni praktično potpuno bilo redu u tom momentu. Kako je ta akcija medijska vođena? Mislim da je vođena korektno, uprkos raznim ljudima koji su bili, znači, na čelu te medijske, da kažemo, mašine, ali sve o svemu to je dobro odrađeno. Jednostavno nije bilo dozvoljeno na bilo kakav prodor, da kažemo, nekih glasina koje bi mogli da naškode istrazi, da ugroze zvaničnu agendu, da je reč o mafijaškoj grupi koja je toliko postala moćna da jednostavno je, nažalost, na kraju uspjela u svom cilju da ubije premijera. Tada je, znamo da je sad, međutim, toga danas su se desile veoma čudne, stigle su veoma čudne informacije, praktično gotovo da prošle možda 10-20 minuta pošto je objavljena informacija u vladi Srbije da je premijer preminuo, a već su se poternice vrtele za trojicom prvo sumničenih, Miloradom, u to vreme su ga zvali svi Luković Legija, Dušanom Spasojevićem Šiptorom i Miletom Lukovićem kumom, i to ona čuvena poternica koja je stajala, koju smo mjesecima gledali svakoga dana, i praktično jedan po jedan pripadnik su bili, grupe su bili hapšeni. Međutim, tada se cijela Srbija bila, zar nije ta poternica mogla da bude objavljena samo nekoliko sati ranije, i to bi jednostavno sačuvalo život premijera. Da li zaista misliš da bi moglo baš to da sačuva premijera, ili je trebalo da bude čitav sistem više angažovan? Apsolutno sam siguran da bi to sačuvalo život premijera. Zašto to nije objavljeno, to je pitanje za tadašnje moćnike. Mnogi od njih su moćni i dan danas, vedre i oblače ovom državom. U tom momentu mnogo njih imalo kontakte sa stranim službama. Mislim da mnogo ljudi zna ko je zapravo učestvovao u tom atentatu, a naročito ljudi koji su uspjeli da, kako da kažem, da jednostavno zaustave dubinsko obezbeđenje premijera Đinđića, pre svega obavešteno obezbeđenje, i na taj način su ga ostavili kao glinenog goluba ispred zgrade vlade Srbije, i znamo šta se dogodilo. Upravo, gospodine Milosavljeviću, šta vi mislite o tome? Da li je moglo, s obzirom na to da je i tokom februara i do samog tragičnog dana 12. marta bilo već tri pokušaja ubista premijera, tada su se izbegli, da li je trebalo i moglo da se iz državnog aparata i bezbednosti napravi mnogo bolje okolnosti koje bi ga čuvale i eventualno i sačuvale živog da se tako uradilo? Nažalost, mislim da je moglo da se učini mnogo više. Naravno, lako je biti pametan posle bitke, ali poenta je u tome što je, ako se gleda moj deo posla, odnosno rad tužilaštva. U to vreme, šest meseci pre toga, je intenzivno rađeno na novom zakonu koji je trebalo da stvori specijalnog tužioca i da obezbedi nove načine obezbeđenja dokaza u krivičnom postupku. Zbog raznoraznih političkih preganjanja i ganjanja, to je odlagano. Odlagano je i faktički taj zakon usvojen nešto malo pre samog ubistva premijera Đinđića. Kao drugu vrlo značajnu stvar, koju opet sad znamo post festum, istakao bih činjenicu da je u to vreme došlo do promene, kako bih rekao, organizacije koje su uopšte bave obezbeđenjem premijera. Ja mislim da je to jedna od veoma važnih stvari koja je uticala na sam splet događaja. Imam utisak da je premijer Đinđić
Naravno da je imao veliki broj neprijatelja i da je prirodno da mu se preti sa svih strana u okolnostima u kojima je bio, ali da je što se tiče bezbednosnih struktura žrtva, kako bih rekao, male, odnosno jako loše organizovanosti samih bezbednosnih struktura. Naravno, to još uvijek ništa ne znači, jer kad se sve desilo i kad je prošlo, smenjen je tužilac, a ministar policije, koji je trebalo da bude direktno odgovoran za to, je ostao na svom mestu. Da, svedoci smo toga. Još jedna zanimljivost, dok si govorio, to mi je palo na pamet. Sad razmišljam ovako i novinarski iz vremena 2023. godine, kada apsolutni primat u medijima imaju portali. I onog trenutka kada se nešto desi, istog trenutka se i objavi. Kako ste u novinama sve te vesti prikupljavili, pripremali i koliko je trebalo sati od trenutka kada se završi i priprema i prelom da se one pojave sutradan na stranicama, u tako vreme, delikatno promenljivom trenutku. Pa mislim, više bi mogli da pričaju, ja sam tad bio novinar, tadašnji glavni urednici novina, šefovi deska u našim novinama. Jednostavno, informacije su stizale iz dana u dan, naravno vi imate... I sata u sat, Tako je, vi ste u novinama ograničeni opet prostorom, na portalima tog ograničenja nema, mogu se objavljivati neograničen broj fotografija, može da se objavi, video snimci, informacije, bilo šta. U to vreme, znači, imate uglavnom 4 ili 6 strana, znači, informacija o hapšenjima. Naravno, selektuje se ono što je najbitnije, ne objavljuje se svako ko bude uhapšen ili hapšen dnevno po nekoliko stotina ljudi, ali kad god bi bilo koji pripadnik, pogotovo su one prve optužnice, glavne optužnice na koje je obelodanjen spisak članova zemunskog klana, jednostavno to bi bila jako velika vest. Sjećam se prva vest, prvi bitni član koji je uhapšen bio je Mlađan Mićić Pacov iz Požarevca, međutim, mislim da je utvrđeno da on nije imao bilo kakav upliv u konkretnu akciju atentata i on je samo osuđen za neko delo, čak je dobio 10 godina za nešto što danas teško da dobije, može preko 4-5 godina da dobije zašto je on osuđen. Te informacije su bile, da kažemo, uglavnom su bile klasično novinarske informacije, znači jednostavno mi prikupimo toga dana koje su hapšenja najvažnije i to se plasira, tu su bili brojne fotografije, brojni snimci, brojne analize, znači ubistva premijera, čak je Glas javnosti u to vreme objavio na specijalni dodatak koji se zvao Napad na novu državu. Setimo se, 12. marta 2003. je praktično samo 2 godine posle 5. oktobra, znači, se desio, to je 2 godine i 2-3 meseca, tako da je još ta država bila, kažemo, u razvoju, još su bile moćne snage koje su do tada bile na vlasti, jednostavno bila je ugrožena u velikoj meri bezbednost same države, naročito ukoliko dozvolite da jedna mafijaška grupa ojača u tolikoj meri i naravno ono što nikad neće saznati to je upliv stranih službi, pre svega u naše službe bezbednosti. Da ne govorim, kasnije su, najčešće su bile političke konotacije i optuženi su oni koji nikakve veze sa atentatom nemaju, a oni koji su i tekako mogli da čuju neku informaciju koja bi premijeru sačuvala život, a to su prećutali, jednostavno nisu bili su van domaše medija i neki su i van domaše dan danas. Da. Kada je pokrenuta akcija Sablja, vi ste, gospodine Milosavljeviću, kao zamenik okružnog tužioca razgovarali sa brojnim ljudima koje ste ispitivali. Koji su bili ti ljudi od poznatijih, a posebno kako izgledao taj prvi susret vaš sa Zvezdanom Jovanovićem, za kog se na kraju utvrdilo da je pucao u premijera Zorana Đinđića? Skoro, mislim sam juče pročitao negde vest da je svoju zatvorsku kaznu služio Aleksandar Simović i da je pušten. Dušan Kosmanović. Izvinjavam se, tako je. Dušan Kosmanović. On je jedan od ljudi s kojim sam ja razgovarao tokom te Sablje i čiju sam izjavu također uzeo. Ja sam taj razgovor sa Zvezdanom Jovanovićem zapamtio po tome što sam jako mnogo vremena provodio u policijskoj stanici u gradskom SUP-u i bio je dosta naporan period za mene i došao sam kući, posle par sati je pozvonio telefon, rečeno mi je da ćemo ići da saslušamo nekog bez objašnjenja ko je. Tek usput sam saznao detalje gde, otišli smo u centralni zatvor, uradili smo to na način kao što je mnogo puta ponavljano. Znači, angažovan mu je branilac, imali smo prostoriju koja je u to vreme redovno korišćena za te svrhe, znači prostoriju koju je tužilac razgovarao, odnosno uzimao izjave od osumnjičenih i okrivljenih. Sve je potpuno regularno išlo. Meni je lično bilo interesantno da sam
nisam očekivao da će onda ispriča tako kao što je ispričao. Imao sam prilike da mu postavljam pitanje, postavio sam mu nakon njegovog izlaganja i pitanje u vezi samog dela. Mene jako... Imamo vremena, možete li da ispričate kako je on u tom trenutku zvučao, šta je pričao i baš to što ste rekli, nisam očekivao da će on ispričati to kako je ispričao. Hoćete li da ispričate kako je to zvučalo? Pa, suština je u tome što je on pričao vrlo razložno, naravno, zbog okolnosti u kojima se nalazi, bili su primetni znaci nervoze, jako puno je pušio. Jedna od zanimljivosti koju sam već pričao jeste i činjenica da je u nekom trenutku ostao bez cigareta. Onda se tu, zahvaljujući dobroj komunikaciji sa upravom zatvora, pojavio upravnik i ponudio mu neke cigarete. On je rekao da to nije marka koju on puši, nego je tražio neku drugu, nije moglo da mu se obezbedi, na kraju je pristao i na to što je dobio. Ja sam ga na kraju tog ispitivanja pitao šta je to što ga je rukovodilo da to uradi. On je rekao da je on u principu čovjek koji je vojnik, službenik, profesionalac i da je to uradio zbog toga što je to sastavni deo njegovog posla. On je to tako video. A mene je onda zanimalo, ispričao je onu priču koja je u to vreme bila aktualna, to vaš kolega sigurno dobro zna, da je išla priča da će navodno Zoran Đinđić da pohapsi celu JSO i da će ih odvesti sve u Hag i tako dalje. Da je postao spisak od više od 400 442 ljudi, imena, ako se ne varam. Ja sam ga onda pitao na kraju, a zašto je priznao? Jer nekako mi je bilo logično da se brani ćutanjem ili bilo kako drugo, ali čovjek je ispričao priču. On je vama priznao, da, tada, tog dana. Da, da, da. I on je rekao, ja ne mogu da budem u istom košu sa kumom i Šiptarom, jer ja nisam kriminalac. Ja sam častan čovjek, vojnik i pre svega državni službenik. I to je razlog zašto je on priznao. Je li on priznao odmah ili je bilo potrebno vaše umeće ispitivanja, pregovaranje? Koliko je dugo razgovor trajao da bi došao do tog priznanja ili onog trenutka kada je stigao sve je rekao? Znate kako, procedura u tom trenutku koja je na zakonu zasnovana i koja je primenjivana jeste da policija sa njim prethodno obavlja razgovore i da tek kad on donese odluku da će nešto da prizna, da ispriča neku priču, onda policija o tome obaveštava tužioca, tužilac dolazi gde je dogovor i onda se sačinjava zvanični zapisnik i tom saslušanju po zakonu u tom trenutku mora da prisustvuje branilac, mora da prisustvuje tužilac, mora da postoji zapisničar i po pravilu prisustvuje i jedan policajac. To je tako i tad bilo. Znači, kad je on došao kod mene, ja sam pozvan tek kad je on izrazio želju da to ispriča. Dakle, nije bilo potrebe za mojim nikakvim posebnim tehnikama i veštinama ispitivanja. On je sam dobrovoljno doneo odluku da će to ispričati, pa sam ja došao. Da li je govorio o detaljima kako se izvršilo samo pucanje, kako je išla organizacija, ko su bili saučesnici u tom prvom razgovoru? U tom prvom razgovoru je u grubim crtama pobrojao sve bitne elemente koji su neophodni za to da bi istraga mogla da se razvije dalje i koji su bili neophodni, dovoljni i mislim da je to ostalo do kraja i na optužnici i u presudi. Znači, ispričao je o tome gde se to desilo, gde je on bio, koga je dovezo, koga je odvezo i tako dalje. To je to što je nama u tužilačkom smislu te reči bilo neophodno i potrebno da bi mogli da radimo dalje svoj posao u smislu pripreme materijala za optuženje. To je bilo dovoljno i naravno mi smo tu završili saslušanje na način koji je potpuno uobičajen za sva saslušanja koje su u to vreme rađene sa bilo kim. Interesantno je i taj podatak da postoje informacije da je Zvezdanova advokatica Vesna Radomirović navodno njega savjetovala da to ne priznaje. I postoji jedan citat, vi ćete potvrditi da li je on autentičan ili ne, a to je da je ona rekla: jesi li lud da to priznaš, ići ćeš 100 godina u zatvor ili tako nešto. To je sada jedan citat koji sam uspela ja da nađem. Je li to tačno? To je tačno. Da li su oni tako razgovarali, je li to bio njen savjet da ne priznaju u stvari i šta se posle desilo? Je li to uticalo da on promeni iskaz? Ne, to nije uticalo na njega, to je inače tačno. Ja sam to sticajem okolnosti čuo, obzirom na to da je po zakonu obaveza da oni dobiju vreme za poverljiv razgovor koji obavljaju u drugoj prostoriji. Ali naravno mora da postoji nadzor da se ne desi neka neprijatnost. I ceo taj njihov razgovor je bio nešto što mi nismo mogli da čujemo. Obzirom da se koleginica Vesna u tom trenutku, kako bih rekao, blago
uznemirila i ona je rekla otprilike tako kao što ste vi sad rekli. Kaže, si lud čoveče, zašto to priznaješ? Onda je on rekao i njoj i nama ono što sam rekao da ispričaju tokom istrage. Ja ne mogu da budem u istom košu sa ovom dvojicom. Vratit ćemo se posle na onaj deo gde je na kraju vas okrivio da ste iznudili odgovor priznanja. Pričat ćemo o tome. Mladene, evo čuli smo ovaj deo koji je u tom trenutku 2003. godine za medije bio, kako se ono kaže, iza zatvorenih vrata, ono što vi tada niste mogli da znate. E, ti ćeš nama sada ispričati ono što je iz tvoje vizure, kako je teklo. Mi još uvek, je li tako, gospodine Milosavljeviću, upravo ovo svedočenje, ne znamo kog je dana bilo, s obzirom na to da je ubistvo bilo 12. Onda... Zna se, postoji... Naravno, ja u ovom trenutku nisam uspela da nađem koji je dan tog... Ja mislim, 25. ili 27. 5. ili 7. ovoga Marta je uhapšen Zvezdan Jovanović, tako što ga je neko iz službenih lica MUP-a pozvao jednostavno na informativni razgovor da rekao mu samo dođi ovde u gradski SUP. On je kasnije pričao na sudu da je znao već o čemu reč, da su saznali da je on zapravo ubica premijera. On je došao i jednostavno on je mirno se predao. Tad mu je saopšteno da je uhapšen. Jednostavno je priveden kao sve što se radi prilikom hapšenja. I to je bilo, izvini, Mlade, prije nego što su Dušan Spasojević i Luković ubijeni. Oni su ubijeni 27. To je bilo, dakle, dan ili dva pre. Mislim da je bilo dan, dva ili pre, posle sad. Ne mogu da se setim tačno. Međutim, on je, to je bilo tih dana... A ovaj iskaz kod gospodina Miroslavljevića da je dat, on je bio, ja mislim, 10. ili 15. aprile bio, znači kasnije. Nešto kasnije svakako, od trenutka kad se on došao u policiju. E sad, naravno, sad posle je bila, danas je priča mnogih advokata da jednostavno da je to njegovo priznanje iznuđeno pretnjom članovima porodice, da je on bio izložen psihičkoj torturi. To sad ne možemo da znamo, jednostavno on je, znači ja vidimo kao sad što smo prvi put saznali ekskluzivno u našoj emisiji, da je on prvi put tada zatražio zapravo da ispriča celu tu priču. Ne smemo da kažemo, da prenebregnemo jedan argument, a to je potreba čoveka jednostavno da kaže šta se desilo, da otkrije istinu. To nije ubijeni premijer, cijela država je na nogama, nastoje potpuni haos u cijeloj Srbiji. Znači, jednostavno moguće da je on tada želeo to jednostavno da kaže, a sigurno htio da napravi otklon od klasičnih kriminalaca. Znači, u tom momentu Zvezdan Jovanović se ne bavi kriminalom, nije sileđija, nije, kako da kažem, reketaš, ne šenluči po gradu i to sve. On je jednostavno vojnik i on je hteo vratno da napravi otklon među sebe kao vojnika i od kriminalaca. Međutim, on tad sigurno nije znao šta radi. Tu je sad cela ta poenta i da se vratimo na 6-7 meseci ranije kada je zapravo tog čuvenog protesta JSO-a u gradu. Tih dana je došlo do susreta u kabinetu premijera Zorana Đinđića i tu su bili Đinđić, bio Legija, mislim da je bio ministar policije Dušan Mihajlović i koliko sećam Čeda i još jedan novinar. I tada je Legija otvoreno rekao Đinđiću, ako još jedan pripadnik JSO-a bude izručen u Hag, neko od nas neće dočekati Novu godinu. To je prilike bilo 6-7 meseci, kažemo neki možda maj, jun 2002. godine. Znači, naravno, 2003. se desilo ubistvo. Znači, praktično, posle tog roka, dva meseca je ubijen je premijer. Tako da je u tom momentu Legija izrekao otvoreno pretnju premijeru Đinđiću. Zašto je došlo do isporučenja Hagu? Da li je to moralo da bude? Da li je to bio deo pritisaka sa zapada? Možda je pritisak sa zapada bio upravo takav i toliko izražen da bi zapravo poremetili odnose Zorana Đinđića i Legije kao petooktobarskog heroja. To je sad pitanje, ali naravno dogodio se klasičan propust službi bezbednosti. Mislim da je propust bio smišljen sa umišljajem i da je jednostavno neko je povukao dubinsko obezbeđenje premijeru i opet da kažemo on je izveden praktično na čistinu i kako mnogi koriste izraza streljen ispred vlade Srbije. Da. Vi ste, gospodine Milosavljeviću, uprkos priznanju Zvezdana Jovanovića da jeste pucao u premijera, ipak doživeli da ste okrivljeni, da ste iznudili taj odgovor kao priznanje. Kako je to uopšte moglo da se desi? Postojala krivična prijava i
na neki način vođenje krivični postupak protiv mene, tužioca Prića, trojice policajaca i čak zapisničarke, žene koje je kucala zapisnik tom prilikom. To je postupak koji su inicirali njegovi tadašnji branioci. Postupak je vodila, krivična prijava je bila prvo predata u tužilaštvu, pa je onda, kad je tužilaštvo odbacilo krivičnu prijavu protiv nas, onda su na tužiočevo mesto ušli advokati i postupak je trajao jedno izvesno duže vreme. A da li su se ti razgovori gde on priznaje snimali? U to vreme to nije običaj i ne postoji tehnika koja to radi. To su već produkti novog vremena. Znači, opet se vraćamo na onaj početak. Da je zakon donet, zakon o organizaciji organa za borbu protiv organizovanog kriminala, donet nešto ranije, pretpostavljam da bi sve to otprilike bilo tako kao što vi sad kažete da bi bilo i snimano i kao što se to sad radi. Da, i što bi bio sasvim jasan dokaz. Da. Pa mislim da je ovo sasvim jasan dokaz s tim što su proceduralne stvari u to vreme bile nešto drugačije nego sad. Da. Šta je Zvezdan Jovanović u razgovoru sa vama, ako se sećate s obzirom na to da je prošlo 20 godina, govorio o svom streljačkom umeću, s obzirom na to da je snajperom sa velike udaljenosti iz grada admirala Geprata gađao pucao u premijera koji u tom trenutku bio na ulazu broj 5 u zgradu vlade. Bilo je neko potpuno gluvo doba noći. Mi nismo nešto preterano puno pričali o tome, ali je sticaj okolnosti takav da iz nekakvih polurečenica je moglo da se nasluti da je apsolutno svima poznato i da on zna da je svima poznato da je on vrstan snajperista i da je to u suštini bio njegov zadatak tokom operacije u to vreme u kojima je i sam učestvovao. To se nije dovodilo u pitanje. Činjenica da je snimljen ono kad on ide sa policijom na Frušku goru, govori sasvim dovoljno o tome. Jeste tačno da je on ispalio samo jedan metak iz te puške, ali upravo to je potvrda njegovog vrhunskog umeća u poslu kojim se bavio do tada. Znači, ne treba više od toga. Kada ste pomenuli, ispalio samo jedan metak jeste usmrtio premijera, drugi metak... Ne, mislim na to. Da, znam, mislite na Frušku goru, ali je to samim tim asocijacija da pomenem upravo ove metke. Dakle, jedan metak je usmrtio premijera, drugi metak je usmrtio, to jest, pardon, ranio je Milana Verujovića, ali Milan Verujović nakon svega toga ipak insistira na teoriji da postoji taj treći metak. Vi ste u jednom intervju ranije odbili uopšte i da to komentarišete tvrdeći da tu nema prostora i šta reći. Je li imate drugačije mišljenje u ovom trenutku? Naravno da ne. I tad sam rekao isto ono što mislim da je potpuno prirodno da čovek koji je bio zadužen za obezbeđenje premijera ne uradi svoj posao dobro i on u principu verovatno i pred samim sobom i pred svima nama pokušava da nađe nekako objašnjenje i opravdanje za to što jednostavno nije uradio svoj posao do kraja dobro. I to je potpuno razumljivo. Da li, Mladene, možeš da se složiš sa time da upravo to obezbeđenje nije uradilo svoj posao dobro, pored ovog šireg obezbeđenja od državnog aparata i kako je moguće da su članovi obezbeđenja u kaznenoj evidenciji u tom trenutku koja čuvaju premijera? Milan Verujović je i sam priznao da je znači, smrt premijera, znači njegov mislim, propust, njegova tragična greška, jer on je praktično bio šef obezbeđenja premijera Srbije. Znači, imao je, verovatno je zbog raznih okolnosti i odnosa u samom MUP-u, možda je propustio da traži određene dodatne nadležnosti, dodatne snage, dodatnu proveru za bezbednost. To, mislim, da se kaje Milan Verujović, mislim, on je imao kao mlad neko, mislim, razbojništvo, reč je o jednom veoma korektnom momku, pristojnom, 90-ih su ga poznavali ljudi, ja sam i napustio s njim razgovarao još mnogo ranije, klasično jedan kulturan momak, bez bilo kakvih, da kažemo, nekih naznaka da se bavi bilo kakvom vrstom kriminala. On je, znači, došao, bio je srčan, hrabar, veoma, zato nije slučajno došlo zapravo da čuva premijera Srbije, naročito ono vreme kad u toj predizbornoj kampanji kad su političke tenzije dovedene do usijanja, sećamo se da je pripreman 5. oktobar, veoma je bilo nezahvalno čuvati premijera Zorana Đinđića u oči za vreme i posle 5. oktobra. On je sve vreme bio uz njega,
mislim da je propustio da upotrebi određene nadležnosti i to je ono zapravo što je tragično i što je njegova, naravno, životna greška. Druga stvar, moramo govoriti o tom, mislim, ja sam lično na suđenju čuo sedmoricu svedoka koji su pričali o trećem metku, to su ljudi koje, kad ih slušate, jednostavno, nema bilo kakav utisak da su oni slagali. Sa, naravno, znamo taj potez u vlade Srbije, tu je mnogo zgrada, imamo Nemanjinu 7 koja je bila u rekonstrukciji, tu su da su to neki ehoji, rikošeti, šta je to bilo, jer metak kad rikošetira takođe može da bude udarac mnogo, taj odjek mnogo snažan. Mislim da nije bilo, da oni nisu svesno slagali, ali da jednostavno su možda čuli taj treći udar. Šta je to bilo, ne znam i nisam siguran da li uopšte nije, ne mogu da isključim da postoji treći metak, međutim nije predočen bilo kakav dokaz da se to zapravo i dogodilo. Jer sami članovi obezbeđenja su uleteli u tadašnju zgradu vlade Srbije i ono što je tragično bilo to je u tom cijelom sistemu obezbeđenja da su bili veoma poremećeni odnosi između neposrednog okruženja, odnosno pripadnika obezbeđenja Zorana Đinđića i obezbeđenja zgrade vlade Srbije. Oni su bili u lošim odnosima i oni su, pripadnici obezbeđenja su uleteli u zgradu i pošli su da psuju tamo ljude. Rekli su im šta vi radite, ubili su premijera iz Nemanjine 7. Oni su bili uvereni da je pucano iz te zgrade. Jednostavno ta zgrada je praktično na... To je praktično bio upucavanje iz neposrednog maslene prislona. To je na 7-8 metara od zgrade vlade Srbije. Tako da, i nosilo i taj, ceo taj znači, sistem obezbeđenja je bio loš. I sam tadašnji šef obezbeđenja zgrade Koprivica je također se žalio na te odnose. I to je zapravo ono što nije do kraja istraženo. Zašto su ti odnosi poremećeni? Zašto se nije znala hijerarhija? Ko zapravo... kažemo, vodi glavnu reč u tom slučaju, a da ne govorim što smo imali atentit kod Hale Limes, da je jednostavno Đinđiću bilo jasno da je on na meti, zašto on nije reagovao, to je misterija koja će ostati do dana današnjeg i šta je zapravo on reagovao i šta su njegovi ljudi od poverenja, koji bi trebali budu poverenja, znači najviše rukovodstvo policije, njemu tad pričalo da je on bezbedan, u stvari se dešavalo nešto sasvim drugačije. Da li misliš da je sam premijer u tom trenutku zaista duboko verovao da je to stvarno atentat na njega? Postavljam samo pitanje zašto u javnosti ipak to nije bilo potvrđeno, međutim njemu je posle atentata kod Hale Limes bilo potpuno jasno da je on na meti, da jednostavno grupa pokušava da ga ubije, da izvrši atentat nad njim. Veoma čudno da je, znači on je praktično preživao jedan atentat tada, iako to tada delovalo da na neki način bezazleno, međutim bilo mu jasno zašto se tada nije pristupio akciji, to stvarno ne znam i tu treba pitati ljude koji su bili njegovi najbliži saradnici, pa i Milana Verovića da se zna kakvim odnosima bio ili jednostavno očekao da se jednostavno taj zakon donese o svedoku saradniku i da ta grupa bude pokapšena. Naravno, u tom momentu to nije bilo lako jer su oni jednostavno već i bili u štek stanovima i bili su skriveni. Da. Sticajem okolnosti imam nekakva posredna saznanja upravo o tom dešavanju kod Hale Limes. Sve vreme postoji, ali samo priča o tome da je reč o atentatu. Postupajući zamenici u tim predmetima, govorimo o nivou višeg, odnosno okružnog tužilaštva, nisu imali nikakve, znači osim gole priče od strane policajaca da je reč o atentatu, nisu nudili nikakve dokaze. To je, ja mislim, razlog zašto se nije desilo da se uradi kao što se kasnije uradilo kad je došlo samog atentata. Zašto policija to nije prezentovala tužiocu, ja to ne znam i mislim da je reč o tome da u tom trenutku oni nisu imali ono što bi se zvalo dovoljan fond, dovoljno dokaza za to da kažu tužiocu, ja ovo to, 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 to i to. Pojavio se Bagzi je uhapšen, stice okolnosti nesrećnih. Zbog falsifikacije dokumenta ili neke tako sitne stvari. Stice nesrećnih okolnosti, on bi više ostao u zatvoru, pritvoru da su ga optužili za saobraćajni prekršaj. Ali jednostavno, to je nešto što se nije desilo i on je vrlo brzo izašao iz pritvora. Da. Akcija Sablja je svakako krenula odmah nakon 12. marta kada je premijer stradao. Koliko dugo su se skrivali Dušan Spasojević, odnosno i znamo koliko dugo, s obzirom na to da su 27. marta oni ubijeni, ali eto, kao novinar koji se seća svega toga, a za one koji se možda ne sećaju ili su propustili da kroz čitanje saznaju, kako je tekao taj trenutak likvidacije u kući nadomak Beograda Meljak?
Pa sad mogu da vam pričamo o zvaničnoj verziji, a možemo pričamo i o... možeš ukratko o zvaničnoj koju svi znamo, ali i nezvanična verzija je verovatno zanimljiva. Da, zvanična verzija je da su, ovaj, i to je opisano u knjizi Mileta Novakovića, koja je pisao, ne znam, pre 10 godina, on je rekao da su oni jednostavno ušli u trag, znači da našli repove takozvane Spasojeviću i Lukoviću i da su uspeli da dođu do jednog rođaka koji je živo na Banovom brdu i koji je zapravo nosio hranu i sve što je potrebno Spasojeviću i Lukoviću u Meljak. Oni su tad, kako da kažem, on je uz čašicu rakije uspeli da ga po znacima navoda slome, on je počeo da priča i on im je otkrio tu lokaciju te kuće. Oni su tada, navodno, policajci došli, čak ima jedna priča, sad da li je to, kažemo, zasoljeno, začinjeno, ili da su, navodno, promašli jednu kuću kada su zapravo, kada su krenuli u akciju i da u tom momentu su, kažemo, uzbunili Lukovića i ovoga Spasojevića. Oni su tad, navodno, prilikom pokušaja bega likvidirani, znači, međutim, veoma tu mnogo ima propusta u toj cijeloj priči, jer jednostavno oni su bili potpuno pretučeni. Naravno, niko nije tad žalio niti jednog, niti drugoga, ali pitanje i ako su privedeni u policiju, zašto je čekano da po toliko vremena prođe da bi se jednostavno toga dana saopštila ta zvanična vest o likvidaciji vođa zemunskog klana, mafijaških vođa zemunskog klana. S druge strane, mnogo tu ima propusta, čak je, mislim da je otprilike 17. ili 18. marta Glas javnosti objavio jednu informaciju u prvom izdanju, naslov je glasio kum iza rešetaka, međutim ta vest je kasnije povučena. Tako da su postojale informacije čak da je Luković uhapšen. Vrlo brzo tih dana je već uhapšen Zoran Vuković Vuk, pripadnik, praktično tada šef obezbeđenja samo Dušana Spasojevića. I kasnije, konkretno za Spasojevića, u to vreme nije bilo informacija, međutim, jednostavno, tog dana je saopšteno da su oni likvidirani. Praktično je Srbija, da kažemo, na neki način odahnula, jer opet su svi strahovali od njih dvojice. Ono što je sigurno poznato jeste da su oni za prvih nekoliko dana skrivali one kući u Zločinu. Oni su banuli kod jednog čoveka koji je ni kriv ni dužan, ni znao šta ga snašlo. I taj čovek je, mislim, odrobio, čini mi se, jednu godinu, dve dana iza reštaka u pritvoru. Jednostavno, doživio je šok koji su godinama imali posle toga. I kasnije su oni tu promenili lokaciju. Međutim, vrlo brzo policija im ušla u trag. Bili su prvo na pola dana od njih, pa na nekoliko sati. Na kraju su im ušli u trag i na kraju uhapsili. Pitanje je sad da li je tu bilo, da li je to baš taj 27. ili nešto ranije, ali u svakom slučaju oni su privedeni u efikasnoj policijskoj akciji i na kraju neutralisani. Da li se zna šta je bilo, odnosno ne zna se šta je bilo sa onom čuvenom torbom od 5 miliona maraka koju su navodno imali i o kojoj se više ništa nije saznalo? Razne su spekulacije. Priča koja je najčešće došla u medije je zapravo priča da je s parama u tom momentu sa njih dvojicom Spasojevićem i Lukovićem bio Dejan Milenković Bagzi koji je pobjegao u Grčku. Međutim, tu je mnogo para bilo, ali očigledno da su tu političari namirisali, po znacima navoda, krvi, da su te pare završile u političkim rukama. Ne postoje zvanične informacije da su pare zaplenjene. Znamo da su zarade bile merene u desetinama miliona evra, mislim, mesečno, tako da je reč o basnoslovnom novcu. Da je to bilo po sefovima, po nekim računima, to je sad pitanje, ali neosporno je da pare nisu završile gde treba, odnosno nisu vraćene u državnu kasu. Da. Nešto mi ovdje ipak nije mi baš sve logično, iako nemam nikakve druge informacije osim onih koje su zvanične. Prvo, zašto bi organi bezbednosne strukture dopustili da se dvojica ljudi za koje se nesporno utvrdilo da znaju jako puno o raznim stvarima sveta kriminala, pa i politike, bili likvidirani, a ne saslušani? Drugo, to da li je bilo para, koliko je para bilo, je vrlo diskutabilno, jer ja sam potpuno uveren u to da njih dvojica, kad je premijer ubijen, nisu planirali da beže iza toga. Znači, nisu planirali, otprilike spakovali novac u torbu i kao kad krenu stvari po zlu, idemo. Već da ostanu i da vladaju pod zemljem. Na neki način da, ali svakako ovo nije bila ideja, da moraju da beže. Sticajem okolnosti kroz istragu, znam da su menjali u tom periodu lokaciju maltene dva puta dnevno.
išli su po raznim stanovima, štekovima i tako dalje. Postoje čitav niz nekretnina u kojima su boravili. Sam kraj, to ostaje mimo mog domaša, ja ne znam ništa više o tome, osim onog što je zvanično. Zvanične fotografije koje su. Ali upravo ta nelogičnost mi nekako... Kako je moguće da neko sa sobom vuče 5 miliona, odnosno da zna u trenutku kad puca, odnosno neko drugi puca na premijera, da će morati da beži? To mi ne deluje logično, ali svako može da misli na razne načine o stvari. Ono što je nesporno da su oni imali bar 200-300 miliona evro kešu. To niko ne može da povrgne, jednostavno samo taj obrok Šilerove košta je, mislim, bar 20-30 miliona evra u izgradnji. To je znači, održavanje ogromne grupe ljudi, ogromne mafijaške organizacije što zahteva ogromnu količinu novca. Znamo da su oni potpuno preuzeli tržište narkotika u Srbiji i da su kasnije po tim optužnicama i presudama bili znači, dokazivano da su prodavali drogu znači, i da su prevozili u zapadnu Evropu. To su basnoslove cifre. Ne postoji bilo kakva informacija zvanična da je taj novac zaplenjen, čak ne mislim da nema ni par stotina hiljada evra, a kamoli da pričamo o milionima. Jednostavno, čovjek kada beže s lica mesta, prvo što mora da ponese su telefoni, naoružanje i novac, jer znamo da novce može da se kupi mnogo što šta, sem tih običnih ljudi, sem iznajmljivanja stanova, pre svega kupuju se ljudi znači, koji mogu biti na određenoj poziciji, bilo to u bezbednostnim strukturama, bilo znači, u političkoj garnituri. Tako da su oni, nevjerojatno da su mogli da imaju manje od 2-3 miliona evra kod sebe. Zvanično je, u tom momentu, zvanično, kad su oni pobijeni, nađeno je, mislim, kod Spasović 3-4 hiljade maraka i, ne znam, i kod Luković isto nekoliko hiljada maraka, što je, mislim, potpuno, malo reći, smešno. To je, ne znam, parodija na tu priču, jer znamo da su tolike pare zaradili od kriminala, da je to nešto nevjerojatno, da u tom momentu Spasović kod sebe drži 3000 evra, to je praktično priča, nikako ne može da pivot. Da. Imamo još 10 minuta do kraja i ne bih da propustimo još 2-3 važna segmenta. Pa, Milorad Ulemek Legija se nije odmah predao, tek nakon 14 meseci. I zašto nije odveden u centralni zatvor, nego u MUP prostorije gde je prvo razgovarao sa najvišim zvaničnicima policije? To morate da pitate te ljude koji su Znam to radili. Znam da moram to, ali šta vi mislite? Mogu samo da iznesem neko svoje mišljenje da je u principu to nešto što bi bilo prilično logično pod uslovom da su odmah pokrenute sve uobičajene procedure. Znači da je došao još neko, da je bio i tužilac, da su obavili razgovor kako je to po tadašnjem zakonu bilo predviđeno, onda bi to možda imalo nekog smisla. Zašto ide u zgradu gde sedi ministar, a ne u običnu policiju? E, to stvarno... Je li to povlašćen tretman? Može da se tumači i tako, ali ja ne znam zašto to rade na taj način, je potpuno neobičajeno. Pa tu je očigledno došlo do jednog nekršenja zakona. Mislim da su razlozi mnogo trivialniji od ovoga što, mislim, od ovoga što možemo sad da nagađamo. Jednostavno, hteli su fizički da ga vide nekoliko tih moćnika. U to vreme bilo je, on je došao kod ministra Jočića, mislim da se s njim razgovarao, znači njemu je brada bila praktično od nekoliko meseci, potpuno je bio promenio lični opis. Došao je Aleksandar Tijanić, bivši direktor televizije, još nekoliko ljudi su tada došli praktično eto da ga fizički vide, jer je čovjek koji je bio jedan od najmoćnijih ljudi tokom posljednjih 10 godina unazad. Potpuno trivialni razlozi, tu je prekršen taj zakon, mislim niko nije odgovarao. Mislim, ovdje se ne odgovara za pljačke od nekoliko milijardi evra, kamoli da pričamo da li je tu prekršena ta procedura što je on zadržan još sad dva u prostorijama MUP-a. Jednostavno su ljudi hteli da ga saslušaju, da čuju neku njegovu verziju šta se desilo. Mislim da je to bilo praktično najbanalniji, ali tačan razlog. Hteli su da popričaju malo sa njim i on je tad bio zbunjen. On jednostavno godinu dana se krio, on se predao 1. maja 2004. godine i jednostavno došetao je do stražara žandarmerije koja je tada obezbeđivala njegovu kuću i rekao je ja sam u Milorad Ulemek i jednostavno se posle prvobitnog šoka ljudi su obavestili i mislim da su obavestili tadašnjeg komandanta Gurija i čovjek je priveden na najnormalnije i sproveden u istražni zatvor. Sad tu su spekulacije da je tadašnja vlast Vojislava Koštunica njima obećala neku slobodu, a se to ispostavilo potpuno netačno. Oni su imali suđenje, osuđeni su za najteža krivična dela i svi su u zatvoru osuđeni na te jedinstvene kazne, većina osuđena na 40 godina.
Samo, mislim, samo ljudi koji su praktično bili, znači, van ovog glavne okosnice tog, te mafijaške organizacije, ti priključni članovi su, tako su ne 5-6 godina, oni su izašli, ali konkretno ljudi koji su učestvovali toga dana u atentatu i to jezgro klana, i pripadnici ISO i kriminalci su dobili svi praktično po 40 godina, sem ovog Željka Tojege, koji bi, mislim, 5-20 i Krasmarović koji dobio, mislim, 30. Dobio 30, pa mu je kasnije... Jeste, preinačeno i ne znam koji još jedan pripadnik klana je pušten. Da. Da li će se ikada saznati čitava politička pozadina i da li postoji neko iznad i samog Legije i Dušana Spasojevića koji su bili zapravo naručioci atentata? Možemo da se nadamo tome, ali na osnovu onog čime sad raspolažemo od činjenica, mislim da nije izvesno. Ako neko postoji i Legija zna za njega, nisam siguran da će onda dođe i da kaže ja sam rekao Legiji, niti će Legija da kaže sa njim sam razgovarao. A pomenuli ste još i ovu dvojicu koje nisu među živima, tako da nisam optimista po tom pitanju. Da, može da se sazna. Mladene... Mislim, ja bih se opet vratio na taj čuveni atentat kod Halila Limenska. Jednostavno, mislim, očigledno da je, i tad znamo se da je kasnije hapšen i zamenik okruženog javnog tužioca u tokom akcije Sablje, zaboravio sam mu ime, ali on je jednostavno bio u kontaktu sa pripadnicima zemunskog klana i najverovatnije on posredovao zapravo u oslobađanju Dejana Milenkovića Bagzija koji je priveden tad za saobraćajni prekršaj. Ali mnogo je bilo priča, nekoliko je bilo tih napisa u medijima da jednostavno da je on imao upliv zapravo u pravosudni sistem i da je na taj način sve svoje članove uspeo da izbavi na slobodu. I treba reći da je u tom momentu, opet da se vratimo na čuveni intervju za Dveri koje premijer Đinđić dao 20. dana pred atentat, gde je praktično izvređao i američkog ambasadora i sve strane ambasade, jedan prst u oko zapadnim moćnicima. Posle toga, setimo se atentata kod Halila Limenska, da jednostavno tome svedočio je Milan Verović kada on ide prema aerodromu u svom automobilu i njega ambasador Montgomery zove zapravo na mobilni telefon. I onda je Verović telefon i kaže u fazonu, kako se zove, skini mi ga sa grbače. U tom momentu, praktično, možda 20 sekundi kasnije, njega Bagzi seče kamionom. Praktično u istom minutu Đinđića zove američki ambasador na telefon i Dejan Milenković Bagzi ga seče na autoputu pokušavajući da zustavi kolonu pod pratnjom. To je, mislim, potpuno neverovatna podudarnost, veoma jedna čudna, znači, konstelacija, tako da apsolutno su mnogi dokazi zapravo koje mogu da ukažu na to da je tu postojala itekakva politička pozadina, ali opet siguran sam da zapravo neko namerno, da kažemo, zamrzo taj bezbednosni sistem, da je mnogo ljudi bilo uključeno u tu operaciju, znači da bi se jednostavno obezbeđenje premijera Đinđića povuklo i na kraju videli smo da su oni uspeli u toj priči. Imali su saradnika u BIA i ovoga Bezarevića, imali su, znači, taj ceo klan i kada je on ubijen, sve je bilo kasno, uprkos toga ta poternica je samo trebalo da bude nekoliko sati ranije da se krene u akciju. Nažalost, a gospodin Milosavljević, znači li to da bi premijer bio živ da nije bilo ovoliko velikih propusta kada je reč o bezbednostnom aspektu? Pa mislim da bi mu mnogo veće šanse da preživi kritični datum dala činjenica da su jednostavno službe, bezbednostni aparat, da se samo malo brže izvršilo prebacivanje te službe koja je bila u obavezi da ga čuva iz jedne organizacije u drugu. Oni su stali negde na pola puta i ovo što vaš kolega priča o obezbeđenju i o prvom prstenu i o drugom prstenu, ti ljudi koji su bili u njegovom neposrednom obezbeđenju, veliko je pitanje da li su imali ikakvu logistiku, što je sasvim normalno i bez toga oni sami su potpuno glineni golubovi. Znači, ako imate samo ljude koji sede oko toga koga štite, bez tog nekog spoljnog prstena, oni faktički ništa ne mogu da urade. Mogu da postave svoje telo i to je sve. Znači, sistem obezbeđenja jedne takve štićene ličnosti je mnogo kompleksniji. Zašto to nije funkcionisalo? Formalni razlog je ovo. Trebalo je da pređe iz jedne bezbednostne strukture u drugu. I krenulo je to. I onda se desilo da je premijer ubijen baš kad su negde oni bili na pola te transformacije. Sad, znači, ni tamo ni ovamo. Ovi još nisu rekli vi ste naši, a ovi koji su prethodno bili ti koji su se bavili obezbeđenjem, su rekli vi više niste naši. Znači, potpuno je neverovatno.
To je nešto o čemu se u suštini posvećuje nedovoljno pažnje, a ja nekako mislim da je upravo to nešto što je moralo da se dovrši do kraja i da je operacija izvedena do kraja, mislim da bi premijer Đinđić imao daleko veće šanse da bude živ. Pa praktično, evo, i grupa koja je bila neposredno okruženje premijera Đinđića, znači njih 10-15, oni bi mnogo bili korisniji da su njega ostali potpuno samog zapravo ispred ulaza u zgradu vlade Srbije, da su okolne zgrade proverili. Čak i obezbeđenje skupštine, ja mislim da nisu znali da li ikog ima u toj zgradi u Nemanjinoj 7. To je, mislim, samo jedan detalj iz tog dela. Možete, pa ćemo da završimo. Pošto nema problema. Znači, u okviru zgrade vlade i dan danas postoji takozvani ulaz. Tunel, dakle. Tunel. Taj tunel je u trenutku kad je pucano na premijera Đinđića bio pun flaširane vode. Znači, nije bio u funkciji uopšte. I nekog namještaja. Da. Nepresušna tema, nažalost, tužan kraj za tadašnjeg premijera. Hvala vam najlepše što ste odvojili vreme da podelite priču sa gledalcima u Sijanju. Hvala i tebe, Mladene. Poštovani gledalci, hvala vama što ste nas pratili. Večeras su gostovali Aleksandar Milosavljević, advokat i zamenik okružnog tužioca u vreme akcije Sablja, koji je saslušao Zvezdana Jovanovića, osuđenog za ubistvo premijera Zorana Đinđića. I gostovao je Mladen Radulović, urednik portala Kurir.rs. Ja sam Silvija Slamnig. Prijetno večer.